Drama. Miljana Kulić napravila sinoć pravi haos u zadruzi. Ona i njena majka koja je bila zabrinuta za Miljanino zdravstveno stanje, iako su je svi smirivali i govorili da nema nikakvih ozbiljnih problema, zahtevali su da hitno napuste rijaliti radi daljih pregleda. Usledilo je guranje sa obezbeđenjem tokom kojeg je Miljana pala i ostala da leže na betonu. Očevici su raspravljali o tome da li je udarila glavom u asfalt ili nije. Kako god bilo, Miljana je iznata sa imanja, a sa njom izašla i Marija. Ipak Miljana se ubrzo vratila u imaginarijum. Ona je onda sasvim smireno i spokojno razgovarala sa svojim dečkom Lazarom Čolićem Zolom, kao da se apsolutno ništa pre toga nije desilo. Šta ako ceo život imamo ovakve stresove, samo čekam još jedan stres, pričala je Miljana. Miljanice, ne brini ni o čemu, tu sam, ne sumnji u mene, tešio joj je Zola. Ne sumnjam ja u tebe, rekla je Kulićeva. Njih dvoje su počeli da pričaju o Miljaninom sinu Željku, a Kulićevo je zanimalo da li ga je Zola zavoleo. Jesi ga zavoleo, pitala je Miljana. Navikavam se na njega, prizna Zola, a ceo razgovor pronađite na zvaničnom YouTube kanalu Zadrugi.